Dobar dan, dragi moji, i dobrodošli u moj novi video. Ja se nadam da me niste zaboravili jer ne izbacujem tako često videe. Prosto nekad je nedostatak vremena, nekad ne znam ni ja sama ni šta bi snimala. Nemam iskustva ja dovoljno sa ovim YouTube kanalima. Ovo što čujete u pozadini je česma, to je džezva u koju Darko sipa vodu da mi stavi kafu, a i čuju se moje ptice koje ja obožavam, Mica i Mića. Sad, ne zamjerite mi na ispadima i na neraspoloženju, jer danas sam doživjela mali stres u smislu neljubaznih ljudi. Znači, bili smo u čuvenoj Milet bašti, ja smijem da pomenem, znači ja se samo bojim ovoga odozgo više sebe, a to je dragi Bog. Darko nas je čekao u Milet bašti da bi popili kafu i da dijete nešto popije, neki sokić, međutim bilo je blizu gdje smo ja i ćerka trebali da kupimo neke papuče, da skratim priču. Konobar je pitao šta žele da piju, Darko i još jedna žena. Oni su rekli da ćemo mi doći ubrzo. Znači mi nismo mogli ostaviti nikako 5 minuta i konobar je sve prolazio pored našeg stola, nije htio da svrati. I onda dijete u svojoj nervozi da ne bi zakasnilo u školu, konobar, malo jačim tonom, kao i sva djeca. Išla je unutra da traži, da zove, da ne bi, djeca ko sva djeca, ja ne branim svoje dijete, moje dijete jeste razmaženo, ali se trudim da je vaspitavam koliko god mogu. Ona mi je sve na ovom svijetu i ja kao majka želim da ona bude vaspitana, međutim, poslije 20 minuta zvanja konobara, kad je više i dijete izgubilo strpljenje, da ne kažem živce, mala je da bi izgubila živce, nadam se, on je došao i rekao šta galamite, šta, ja kažem ne galamimo mi nego dijete, kaže ja sam dolazio, pa jesi dolazio, ali evo i mi smo brzo stigli i sad te čekamo 20 minuta skoro i nećeš da dođeš da uslužiš, kaže vi se derete, kažem ja mi ne galamimo nego dijete zove, kaže nije ti dijete vaspitano. Sad ja nisam mogla tu s njim da se raspravljam, iz prostog razloga što je dijete sa mnom i što ne želim da ono dobija stres. Mislim da je njoj takva i priroda, jer baš jedan poznanik iz firme u kojoj radim je bio i rekao joj je ista majka, tako ti je i majka nekad galamila. Mislim da je to naša priroda i da moje dijete nije vaspitano. Eto, ja želim da stavite po neki komentar da li je dijete nevaspitano što je stvarno vikalo konobar, pa onda i sve glasa konobar. I tako da mi nismo bili usluženi. Ovo mi je prvi put u mom životu, eto koliko godina sam bila tako i po restoranima i po lokalima. Obično je osoblje vrlo ljubazno, gdje god da sam došla, znači ljudi su gledali, ja ne smatram sebe ni princezom, ni kraljicom, niti nešto slično, ali mislim da je ljudski i u redu uslužiti mušteriju ili uslužiti gosta, nebitno šta. Ali dobro, to sam se malo požalila, čisto da, eto, možda date neki komentar ko je u pravu, ja ili on, šta vi mislite. Sad, sljedeće što želim da vam pričam je kako je slijepa osoba sigurnija i srećnija uz kretanje sa bijelim štapom. Mislim da mnogi od vas ne znaju i da to mediji nisu dobro, opet će neko reći ja po medijima, nije, nego mislim da nisu dovoljno upoznali ljude preko sredstava javnog informisanja kako slijepi ljudi žive i na koje se sve oni načine bore da idu kroz život. Mislim da je to jedino, znači, greška, umjesto što se priča o politici, hvale se političari ovi ili oni, ja što se politike tiče mene ne interesuje ništa,
jednostavno živim život bez politike, samo molim Boga da smo zdravo i da nam bude mir i da preživimo na neki način sa financijske strane. Sad, ja sam htjela, čisto kad sam već otvorila ovaj kanal, da pričam malo o bijelom štapu. Znači, ja sam do nekih svojih 30-ak godina zavisila vječito da li će neko da me odvede kod frizera do prodavnice, pa bi ja sad nešto tražila po tim prodavnicama, pa bih ja išla, ali bilo je slučajeva kada prosto niste imali s kim da odete, svako neke svoje obaveze ima i onda ti kaže, znaš što ćeš morati da ostaviš za sutra, ja sam sutra slobodna, iako ja zaista ne krivim taj narod koji nekad ne može, bilo je puno puta i da mogu i hvala im na tome, ali prosto eto tako je bilo u tom vremenu. Sad, kasnije preko organizacije Saveza slijepih, tada je bio, nadam se da se neće naljutiti što ću ga pomenuti, Smajo Softić, u našem udruženju u Pljevljima i on je, znači, organizovao obuku bijelog štapa. Pitao je mene da li želim da probam da naučim da se krećem, ja sam bez razmišljanja rekla naravno, znači uopšte neću da posustajem. I došao je profesor Borko Tepavčević, ne znam da li je čovjek živ, to je jedna ljudina, jedno svjetsko čudo, znači jedno toliko divno biće da ja tu obuku nikad ne mogu zaboraviti. I možda upravo iz razloga što je on bio tako mekan i nježan prema nama, možda sam ja dobila još veću volju za tim kretanjem. I sad mi smo krenuli, znači imali smo po 2 časa 7 dana, po sat i po smo se družili i šetali i hodali i onda smo znali tako da dođemo do neke klupe, da ispušimo cigaru, da nam on priča priče iz svog života i tako dalje. I kad sam krenula prvi dan imao je strah jer gdje sam ja nekad živjela jako je ulica uska, problematična, bez trotoara, na ulicama su skoro kuće, tu su prolazili kamioni i svašta nešto i onda je on se malo plašio kako ću ja da dođem do svoje kuće iz grada i obrnuto. Malo sam se iznervirala, rekla sam vam već oprostite. I ja kad sam prvi dan uzela štap u ruku, meni je to bilo kao da sam progledala. Znači ja osoba koja živim bez i malo vida, meni je to bilo kao da sam progledala. Ne možete da shvatite koja je to sreća kad izađete sami iz kuće i krenete u grad. I znate, aha, ovo je supermarket, ovo je apoteka, prosto osjeti se, aha, ovo je banka gdje ja mogu sama da podignem svoje pare, da ne mora meni niko da zna šta ja radim i da ulazi u moju privatnost. Aha, ovdje mi je, znači, firma u kojoj radim, aha, ovdje mi je to, ovdje mi je to. Ja sam bila presrećna, ali šta sam ja radila? Tata mi je tada bio živ i molio me, nije to sebičluk, nego prosto je to, on se plašio da me nešto ne zvizne, da me obogalji još gore kućoravo tu, da bude i nepokretno, ne daj Bože. I stalno me molio da ne idem kad je pazarni dan, jer tada su velike gužve, puno je auta, a ovdje je pazarni dan, ponedjeljak i petak. I ja sam isključivo posle obuke, ponedjeljkom i petkom željela da idem sama. Kroz te gužve, kroz... Na primjer, ima jedna ulica koja je jako uska i tu je perionica, neka auta. Doduše sad ne živim više u tom dijelu, pa ne znam da li to još postoji. Bio je neki kanal ogroman, znači da upadneš ladno, da polomiš kosti, a ulica je bila strašno uska i morao si da se skloniš, jer ako ne staneš na ivicu tog kanala, ubišete kola, brate. I tako da sam ja išla tako u te gužve i ono što nisam znala je da me moj tata pratio u nekim momentima. Kad ja izađem iz kuće, on krene za mnom i ćuti. Ali pošto je ovo mali grad, naravno svi se znamo
I svakog poznatog koga bi vidio da ide, stavio bi prst na usta kao ćuti, ne smijem da se javim, nego me tako pratio. Ja sam to tek kasnije saznala, nisam znala da on ide za mnom. Onda imam jednu drugaricu koja je učiteljica i boga me onako postroga dosta. Ona me je vantala gore nego profesor, znači to je bilo užasno. Znači ja krenem od moje kuće, ona meni pokaže gdje se nalazi njena kuća. I ja sad moram da se vratim do moje kuće, a boga mi dosta je daleko. Evo meni moj muž, to jest suprug kuva kafu, hvala Darko. Izvoli ženo, molim jer mene drugi put. iz nervoze i iz bilo čega diže jedino kafa. Ponećeš malo vode kad prineseš sebi kafu. Znači ona me vantala od moje kuće do njene kuće, da idem, da nađem tačno ulaz na kapiju, da uđem, da zatvorim kapiju, da ne bi zaboravila slučajno i da dođem kod njena vrata. I ja sam tako išla jedna nekoliko puta tamo vamo i jedan put čak nisam zatvorila kapiju, ona me vratila da je zatvorim, a ona bi se krila od mene isto i čekala bi znači da ja dođem do njene kuće, posmatrala me da li ću negdje da napravim grešku ili ne. Onda išla sam sama na posao svako jutro. Ja se izvinjavam, pardon. Išla sam znači sama svako jutro na posao, a imala sam mog komšiju pokojnog ili rahmetli, kako god hoćete, Fika, nek mu je laka zemlja. On je čovjek imao svoju prodavnicu tu negdje na raskrsnici i svako jutro kad bih ja krenula na posao i treba da pređem raskrsnicu, on je stao, pozdravio se sa mnom i vjerovali ili ne, zaustavio bi saobraćaj dok ja prođem. Ja mu to nikad neću zaboraviti, zaista jedan divan čovjek, jedan radnik, jedna duša koja je mogla biti, on je. Znači kad sam ja posle sve to navikla, to je bilo lakše mnogo i mnogo, ne kažem, znala sam ja i da mislim ne da zalutam sad u smislu da sam se izgubila, da sam otišla u neko selo tamo nego prosto nekad iskrivim raskrsnicu. Jedan dan se desilo da sam, na primjer, išla na posao, pa sam se vratila, pa sam krenula poslije toga da radim nokte i valjda sam preforsirala mnogo, jer sam ja bila stvarno tih dana presrećna. Meni je svako upoznavanje neke institucije, objekta ili ne znam čega bilo zadovoljstvo. Ne znam kako da vam objasnim sad sve to. I ja sam jedan dan krenula i došla baš do, što ja kažem, Fikove raskrsnice, ali Fika nije bilo. Naravno, čovjek je vjerovatno odmarao kući ili nešto i ja sam sad, znači kako sam išla, ja sam iskrivila raskrsnicu, prosto od umora, od ne znam nija čega. Ja vidim kola stoje 2 minuta, neće niko, ali svi sviraju, a niko da izađe da kaže gospođice, tada sam bila gospođica, sad više nisam, da kaže gospođice pa sačekajte da pomognemo, nego svi stoje. Kad sam ja digla štap gore uvis i zaustavila saobraćaj, onda jedan čovjek izađe i kaže, a šta je bilo? Ja kažem, kakoš bre, šta je bilo? Pa jel vidiš da ne mogu da se snađem, da mi je stao mozak, upravi me gore baš prema Fiku, prema Fikovoj prodavnici. Znači, prosto ljudi neće, nekad u nekim situacijama gledaju šta ćeš da uradiš, a ti moraš da se snađeš. Znači, nekad nama i zatreba pomoć, prosto nekad čovjek izgubi koncentraciju, pa i vi koji vidite nekad se desi da prosto izgubite koncentraciju, da ne znate ni gdje ste pošli, ni odakle ste došli. Znači, to je sve normalno. Posle sam ja preselila se ovde i ovdje mi je isto bila problem, jedna raskrsnica kod Ideje dolje i sad ova drugarica, ja kažem, jao Bože, kupila stan, a ne umijem onu raskrsnicu, onu onda kod Ideje ne mogu da prođem nikako, znači odem prema taksistima
I ona je meni rekla da će da dođe sutra dan da vježbamo. Mi smo vježbali, znači vježbala sam dok nisam crkla. Međutim, tamo su bili neki stari ljudi, neki deka, kaže, jao Bože, što ova cura namuči ovo jadno, slijepo, namuči ga, kaže, muka, ono ide gore, dolje. Kaže, jadna ona, jes, rekovala, deda, stvarno, umori me, slomi me. On viče, pusti je, nemoj je više. Međutim, Boga mi nauči ona mene, pređoh ja i tu raskrsnicu i posle sam onako bila baš pravi samostalac, gdje mi niko nije trebao, baš sam bila ono happy. Posle dođe Darko, kad Darko dođe, onda sam ja obučavala Darka tako do tih nekih važnijih institucija, objekata, svega toga gdje se plaćaju računi, ovo ono. Čak smo ja i Darko, dok smo se zabavljali, išli sami i na Zlatibor. Znači tu smo bili 12 dana u jednom apartmanu jer smo čašćeni. Bili smo uplatili 10 dana, gazde su nam produžili još 2. Ne znam zbog čega, prosto i oni su nas zvali, pili smo kafu, družili smo se i na kraju smo dobili kao nagradno 2 dana, jer smo se mi i po Zlatiboru kao 2 slijepe osobe same kretali. Znači prvi put dolaziš negdje i samo te upute u kom pravcu treba da ideš prvi dan. Znači gdje su prodavnice, gdje se ide ka centru, ka pijaci, ka ovom onome. I mi smo išli sami. I nikad ne mogu zaboraviti jedan moment kad smo ja i Darko otišli na pijac i kupili smo tu tako neke sitnice za pokloniti, za donijeti svojim prijateljima i trebalo je da razmijenimo pare. I mi smo došli ispred mjenjačnice. Ja sam osjetila da žena stoji na šalteru, ali prosto sam je dotakla, htjela sam da stanem iza nje, pa sam je vjerovatno malo dokačila, nemam pojma. I ona se okrene i kaže, jao, gdje ste vi krenuli? Rekao, da zamijenimo pare, ženo. Ma kaže, kud? Pa vidiš da me gurnu. Rekao, nije tačno da sam te gurnula, samo sam te malo dotakla ko da si pjena. Rekao, i šta ti je bilo? Ma kaže, ne znam kud idete kad ne vidite. To mi je ostalo u sjećanju. Ne mogu da shvatim da tako ljudi mogu nešto da kažu, ali ajde, dobro. To su sve neke anegdote iz života. Jedanput smo isto ja i Darko krenuli, a to je sve što ljudi nisu upućeni. Jedanput smo krenuli ja i Darko na autobusku u Beograd da idemo za Novi Sad kod prijatelja isto. I sad mi sa štapovima, 2 slepca, 2 štapa, šta da mu radimo mi? Tako je kako je. I mi smo krenuli da uđemo u autobus. Žena kondukter. Kaže ona meni, a gdje ćete vi? Rekao, jel ovaj autobus ide za Novi Sad? Kaže, da, pa. Rekao, pa hoćemo da uđemo, Božja ženo. Kaže, ne može. Ma kako da ne možeš, ti ćeš da mi zabraniš u javni prevoz da uđem. Kaže, ne može, kaže, mora neko da bude s vama, jer, kaže, meni je juče ovdje jedan slijep čovjek pao. Pa gospođo, ako pada jedan, ne moraju svi. Desi se i onima koji vide da padnu. Ne da ona živa, da ja kažem, dobro, gospođo, nema problema, ovaj autobus neka prođe, a vi ćete dobiti tužbu prosto za ugrožavanje i za diskriminaciju slijepih lica. Rekao, pustite nas da uđemo, čoveče. I onda je vozač rekao kao, ajde, pusti ih neka uđu, ne možeš ti da zabraniš. I posle kad smo izlazili, kad smo stigli u Novi Sad, pitala je mene kao, ili vam treba moja pomoć? Rekao, ne daj Bože. A opet dobro, sad možda, nekad kad razmislim, možda žena nije ni kriva, ali prosto, eto tako, dešavaju se te neke stvari. Zato kažem, možda sredstva javnog informisanja nisu dovoljno upoznala narod sa svim tim. Što se nas, slijepih osoba, tiče, ko se sam kreće, ljudi, to je nešto fenomenalno. Ima ljudi koji nisu smjeli ili nisu savladali ili imaju strah ili nisu imali priliku za obuku ili šta znam šta je tu sve se dešava,
ali prosto velika je sreća kad ti možeš ujutru kad ustaneš kao slijepa osoba da se obučeš, umiješ, prikladan, čist, uredan, izađeš u prodavnicu da kupiš sebi osnovne namirnice ili ne znam do nekog butika ili tako to. E sad, jedina neprijatnost koju ja doživim je kad ljudi zapnu za moj štap. E to me zaboli nekako jer može neko da padne, da prospe mozak, upravo ne gledajući kako treba. Znači, ljudi imaju vid i opet zapinju. Bilo je nekad da se neko naljuti, pa nekad jedan čovjek je rekao Darku, pošto je pao preko Darkovog štapa, rekao je da izvinete svi onako kao moji prijatelji, kao ne znam ko, jebe mi tebe i tvoj štap ili tako nešto. Znači ima tu i nekih nezgoda dosta, ali prosto to je život. Znači ljudi ipak mora da gledaju kuda idu i kako idu da ne bi zapinjeli. Ja jedino u gužvama gdje sklanjam štap, makar i na moju štetu da bude, je kad ima puno djece. To mi je žao jer djeca su mala i oni prosto ne gledaju, nekad mogu i da padnu i da tresnu, da udare glavu ili nešto, to ja stvarno ne bi željela ni mom ni ničijem djetetu. U takvim situacijama ja sklonim štap. A gdje su veliki ljudi i vide, ja tada ne sklanjam štap, uopšte me ne interesuje da li će neko da padne ili neće. Mi prosto štap mora da ispružimo i da se pomoću njega, znači, krećemo, jer nama da Bog do ne treba, ne bi ga ni mi nosili. Sad, što se slijepih ljudi tiče, postoje i psi vodiči, samo što su oni mnogo skupi, njihova obuka mnogo košta, njihova ishrana mnogo košta, ali ja iskreno to nikad ne bih ni imala, jer nekako se ja mnogo lakše osjećam sa bijelim štapom. Pozdrav Mladene, ako budeš gledao ovo. Znači, eto tako kažem da za te pse ja nisam, jer prosto skupo je njihovo održavanje i sve. Opet ja kad uzmem moj štap, ja sam najsigurnija. Jes nekad tresnem, mislim, nogom i u baru i u... kad sam tek krenula, upala sam pored neke ćevabdžinice, ne ja, nego moja noga je upala, a to je bila neka rupa na samom kraju ulice, neko blato, nešto šta je bilo, meni je upala štikla. Znači, ja nikad ne mogu da zaboravim, taj narod je izletio iz te ćevabdžinice i počeli su vlažnim maramicama da mi brišu nogu, cipelu. Bilo ih je sigurno 2-3 oko moje cipele. To su bile neki doživljaji tako tih nekih prijateljski naklonjenih ljudi. To nikad zaista isto ne mogu da zaboravim. Ne mogu da zaboravim, ovaj grad je čitav, znači meni tada pružao podršku gdje god sam ušla, ili u apoteku, ili u banku, ili u Telekom, ili u prodavnicu, ili samo su govorili svaka čast, bravo. Znači i to mi je davalo tako neku snagu, zašto se sad ovo vrijeme pokvarilo, ljudi su postali jako zli, jako nepažljivi, neljubazni. Ne kažem čast izuzecima, ima i oni koji su zaista divni i dan danas. Znači, sreća, nije se sve pokvarilo, ali ima dosta i onih stvarno koji su se pokvarili, koji prosto žele samo sebi dobro. Pitanje je koliko i sebi žele poneki dobro, ali eto. Znači, samo sam htjela da vam ispričam, za taj štap, kako je to lijepo kad slijep čovjek može sam da hoda, samo ne valja ako se brže ide, onda može da nastanu veliki problemi. Znači, sjetim se Darka, tako u nekim situacijama. Darko voli malo brže da ide, što nije dobro, ali takav je temperament, nemam pojma šta je u pitanju. Ima veliki korak, brzo ide. Jedanput je jedno dijete parkiralo trotinet ispred apoteke i kako je Darko išao, nagazio je na trotinet i sa trotinetom se malo odgurao i tresnuo na dupe, da oprostite. Znači, može i to da bude. Ima svakakvih nezgoda u životu.
Ali prosto ima i kod onih koji vide i kod onih koji ne vide. Ništa to nije strašno. Mada sa štapom treba čovjek da bude oprezan, da ide lagano, da ne žuri, da ne trči. Ja iskreno volim, ako negdje trebam da budem u 8, da ja krenem i u 7:15, nije problem, bolje da i sačekam, nego da lupam, da se udaram ili tako nešto. Ja sam u početku voljela da, kad sam tek krenula, da tučem kontejnere. Tačno sam znala gdje je koji i po olucima. To nekako kad Vera lupi, bam, to mi je nekako davalo neko zadovoljstvo, nešto. Ne znam zašto mi je to toliko bilo interesantno. Sad već to ne radim, ali tada u to vrijeme kad bih naišla pored kontejnera, eto nešto mi je bilo drago da lupim sa štapom i da zatvorim ljudima auta, zato što na sred ulice stane jedno i drugo auto, otvore vrata, ja moram da prođem i ja onda lijepo zatvorim vrata. Jednom je jedan čovjek pitao dakle ti pravo da mi zatvoriš vrata, ja sam njega pitao dakle tebi pravo da otvoriš vrata na sred ulice. Ja mogu da udarim oko, da arkadu udarim, da se svašta nešto desi. Tako da eto ljudi moji, to je neka moja priča, sad koliko je vama zanimljivo ne znam, ali ja eto, prosto da ne bismo stalno kuvali i drndali ove šerpe i lonce da snimam, eto, možda to nekome i bude interesantno da čuje eto te neke stvari. Ja sam izbacila jedanput jedan video gdje sam išla u prodavnicu sa štapom, ako neko nije gledao, bit će link na koji ćete moći da kliknete da vidite prosto kako to izgleda ako neko nije gledao. Toliko od mene za sad. Mi se vidimo u nekom narednom videu. Ako vam se dopada ovaj moj video, zapratite, lajkujte, šerujte, zašto da ne. I vidimo se. Pozdrav!